Anita. Dobro je sada, ljudi. Da li si napokon shvatila da ti ne treba Marko Markoviću tri života? I što ne daš Bilalu šansu? Čekajte. Da, shvatila sam. A što se tiče Bilala, pa rekla sam, ako budem videla da se on promenio, znači ne želim sebe da dovodim u neprijatnu situaciju. Ana, izvini. Ana i Anita isto. Isto. Pa ne želim, ne želim sebe da dovodim u neprijatnu situaciju. Daj, pustite da nešto kažu. A zašto svi skakate na meni kad pričam? Pustite mi jednu životu da znaš što hoću. Ne može jednu rečenicu da kaže. Neverovatno. Izvoli. Ne želim sebi da dovodim u situaciju koju sam imala sa bivšim, da se bijemo, da se, nemam pojma, ne želim da pravim te scene ovde i da idem kući pre vremena, tako da to je to. A ti misliš da bi bila jako turbulentna veza za vas? Da. Aha. Mislim, ja to i volim, ali neću takve scene, ne volim da im bude dosadno, sa njim im bilo dosadno, samo da pričam sa njim, ja... To sam i rekla, da on ima nešto... Moram, ja čaj, ali one pesme tvoje. Da, ja sam rekla da Bilal ima tu harizmu, ima to nešto. Ja bio sam. Da, ja to volim, ali ne volim da sad on ode i da se ljubi sa Ivanom, sa Bakšom. Ne, Anita, onda se tu ne radi o Bilalu, nego se radi o tebi. Ako bi Bilal s tobom u vezi bio miran kao Marko Marković, ti bi pravila haos ili tebi to treba. Ne, nisam. Da. Ona imala takvu vezu. Ona kaže voli, tako ne bi drugačije mogla da se snađe. Ako bi bilo... Ali neću da se bijemo! Znači tebe pali Bilal i tako se Bilal zaljubi u tebe i bude miran. Onda ćeš biti u lažoj vezi. Svako voli jednom da se bije, on voli da se bije svaku vezu. Ja nisam želela ni tada da se bijem, tako je ispala. Ona voli da se bije. Okej. Pa volim to, ne da se bije! Pa da, pali me haos, ali ne da se bijemo. Pitanje za Anitu i za Bilala. Ajde samo sedite, ljudi. Da li bi mu dala? Voda iz bukala. Mnogo ste lep par, zašto ne date šansu jedno drugom? Ovo ko neca jutro. Milane, mi smo imali takva pitanja i pre nego što smo ušli ovde. Da. E, a stvarno ste tako lep par. Milane, ja bih podržao... Maja i Bilal fizički i... Anita je bila. Zašto ovo nije govorila prije 20 dana? Rekla sam! Ne, rekla sam da je lažno pela rand, da te pravi kubetu, to je kao ovde za stolo 20 puta. I plakala zbog njega. Da pišemo, zato sam vam ukivan, zato što lažem oči. Ne lažem, ne lažem, ne lažem. Rekla si da je odvratan. Rekla sam! Ti si rekao svašta nešto za Bakšu, pa si je molio da se pomiri. Nije spravo, ovo da te odvratan. Rekla sam, nisam da kaže, da pogreša, ne da opet, sad opet, sad opet ne daš. Ja, on zna da šta sam ja njemu rekla, ajde čutite malo! Ja sam njemu sve to isto rekla i stavim iza toga i rekla sam mu da ne mislim da je loša osoba, ali da su njegovi postupci jadni i bedni. To sam rekla. I šta ćeš ti sve znači? Da, pričali smo da u WC-u. Da li je lago za WC? Pričali smo, ali ja nisam... Da li je lago za WC ti tam treba? Ja nisam, da lago, nisam ja htjela njega da ljubim. Bilale, slago za WC, Bilale. I slago ti za WC. Šta? Ne. Nije, evo, evo. Da, pričali smo, nisam... On kaže da ti lažiš, što laže od njih dvoje? Ja nisam tjela njega ljubim. Aha, evo ja mislim da je bilo pušeni kuse, mislim tako, evo, pretpostavljam. Evo, jebi ga pretpostavljam, kraj. Ima posla zna lažova, ima posla zna lažova, evo. Ima posla zna lažova, kraj. Kažeš da, ja sam lagana tada, sviđam se, Bilal. Okej, Mićo, hvala ti. Idemo dalje. Pitanje za Bakšu i za Ivanu.